ostalo je vrlo malo tkalja, ali sada sa ovim pokušajem festivala, radionice, škole tkanja, prostorije za održanje, za održanje zanata u tehničkoj školi, trenutno obuke 8 tkalja, ja mislim da ćemo učiniti bar prvi korak u smislu da promovišemo izradu, da promovišemo tkalje, da promovišemo zanat kao zanat, da dođemo do situacije da i od toga može da se živi, dodatno zarađuje i da znači u stvari da opstane našim uslovima. Pa ja ne bih rekla da će biti ovo ponovno otvaranje odeljenja. Mi u zadnjih nekoliko godina promovišemo dualnu nastavu. Pa u okviru takve vrste obrazovanja, kao deo, možda uz neki zanat, možda samostalno, da se u tom smislu promoviše.